Bahtavalu Miyako Jazz, Eromengo, Oktoto, Aprili. Ovo je čestitka našim sugrađanima Romima na romskom jeziku povodom Svetskog dana Roma, koji se danas slavi u čitavom svetu. I mi smo danas ovde upravo upriličili da se izvrši vakcinacija naših sugrađana koji žive u Orlovskom naselju. Ovo je jedno od najstarijih i najuređenijih romskih naselja na teritoriji grada Beograda. Zajedno sa Ministarstvom zdravlja i Domom zdravlja Zvezdara napravljen je mobilni punkt koji će omogućiti svim stanovnicima ovog naselja da se vakcinišu. Kao što sami znate, Srbija je jedna od najboljih zemalja kad je u pitanju vakcinacije u Evropi. Mi se merimo sa Velikom Britanijom i Izraelom i protekle nedelje smo posle prevakcinacije onih koji su se prijavili na e-upravu, promenili način rada i sada vakcinišemo ljude tamo gde žive, odnosno omogućavamo ljudima da se vakcinišu čak i ako nisu bili prijavljeni na e-upravu. To daje rezultate, jer kao što vidite po odzivu ljudi, ljudima je važno, pogotovo ukoliko imaju nekakav posao u kući, nemaju vremena da odu do doma zdravlja, da se vakcinišu tu gde žive i da na taj način zaštite i sebe i druge, a da jednostavno ne izgube puno od svog radnog dana. I to videli ste se juče u Srbiji vakcinisalo preko 64.000 ljudi. Mi smo u Beogradu danas na 35,11% vakcinisanih, znači na skoro 495.000. Revakcinisali smo negde oko 350.000, nešto malo manje, odnosno preko 25%. Znači da smo već sada u Beogradu da je svaka četvrta Beograđanka i Beograđan revakcinisan, a svaka treća Beograđanka i Beograđan vakcinisan. To se vidi i po broju zaraženih, jer Beograd je imao recimo juče 20% manje zaraženih nego preključe i to samo govori o tome koliko je vakcinacija važna i koliko nas vakcinacija dovodi do toga da se vratimo normalnom životu. Što se brže budemo vakcinisali, mi ćemo se pre vratiti normalnom životu. Ono što želim da kažem kada je u pitanju romska zajednica, za nas je romska zajednica važan deo naše društvene zajednice. Romi sa nama dele dobro i zlo ovoj zemlji vekovima i oni su naši sugrađeni i mi kao društvo imamo obavezu ne samo danas kad je Svetski dan Roma, nego inače svaki dan da se učinimo sve što možemo kako bi Romi bili bolje integrisani u našu zajednicu, kako bi se obezbedila radna mesta za njih i kako bi uslovi života u kojima oni žive bili bolji. I na tome zajedno radimo sa predstavnicima Nacionalnog saveta Roma. Vakcinacija je jedan od načina. Mi smo prošle nedelje izašli sa lecima za vakcinaciju na romskom jeziku. Vakcinišemo, ovo nije jedino romsko naselje u kojem se vrši vakcinacija, ali verujem da ćemo u budućnosti pokazati da ćemo još više uraditi kad je u pitanju integracije Roma. Poslednjih 6 godina mi smo u Beogradu, Nataša, 291 porodicu, koji ima oko 1200 članova, smestili u zgrade i u nove stanove koji omogućavaju da prirodno, da udržive normalno. Naravno, nismo dovoljno uradili, da treba da uradimo više. I zato i postoje ovi dani, kao što je Svetski dan Roma, da nas podsete da postoje ljudi koji žive sa nama, za koje treba da uradimo još više kako bi dostigli onaj komfort života koji imaju drugi i kako bi živali u ovom društvu sa jednakim pravima kao i svi drugi. Zakon svima garantuje jednaka prava, ali mi moramo dosta toga da učinimo da to bude tako i u praksi. A činjenica da u praksi nije uvek tako i to je nešto na čemu moramo da radimo. Na kraju zahvalan sam Ministarstvu zdravlja, ovdje s nama državni sekretar Stefovski, Nataša Stanisavljević, naši koordinatorski za vakcinaciju, gospodin Vladan Jeremić je tu, predsednik gradske opštine Zvezdara, ljudi iz opštine Zvezdara, predsednik nacionalnog saveta, znači naši predstavnici nacionalnog saveta Roma koji su zajedno sa nama i na taj način svi pokazujemo da možemo zajedno da uradimo nešto dobro za naše društvo. Thank you.